Ljudi, u toku je reboot Online Games Week powered by A1. Brzo se pridružite streamu, link u opisu videa. Ajmo brzo svi na live, braćo, čeka vas tamo nešto veoma, veoma zanimljivo. Ko se popne najviše u Robloxu osvaja nešto prebrutalno. A šta je to? Pa iskreno ne znam nija, a ne znam nipe, a ne znate ni vi. Prije svega, lajkujte video, braćo moja. Dobrodošli vi svi u ovaj klip. Ja, lupite taj subscribe u palcu. Hvalite to zvonce i obavezno dođite danas na live u 6 sati na Trovu, link imate dole prvi u deskripciji. Ajde padine, konjino jedna, rec ti meni, gdje si me ovo doveo, šta je ovo? Doveo sam te u Šišmišarše. Molim? Ovo ti je mjesto koje se zove Šišmišarš. Uglavnom, što ne slušaj me, danas treba da se popnemo gore do vrha i ko se više popne dobija tu nešto. Pa Impe, jel to nešto izvodljivo, konjino jedna? Izvodljivo je jašta nego je izvodljivo svone jedan. Slušaj, znaš kako ću ja uvijek se popit više od tebe? Kako? Evo ovako. Jo, ne mogu. Misli da smo na glavu skočiti, jel majmune? Na glavu, ja. Je budala jedna luda. Jo. Uglavnom, odavde se kažu, kreće i ovo je easy, ovaj prvi level. Da, ajde da vidimo šta im padne. To ti već krenuo, a jesi slom, pa što me ne čekaš. Normalno sam krenuo, budala jedna, ne jeste me čeka. Jesi poginuo, majke? Joj, fazona, šone, nisam poginuo, ali ovo ne ubija odmah, nego ti skida health. Pa vidim ja ti, pa ti iz napola healtha, burazmu. A ja nisam ono ne vidio, ali nema veze, šutnije, ni bitno. Ode Impe, ode Impe. Pa ti iz čora, i ode išao nebalan, pa evo mene odmah je za tebi. Čorav, šta ne vidim? Šta je ovo im padne? Ma ovo ti je prelagano. Slušaj, znaš ti možda kak se je grčki bog bježanja? Molim. Rekao, grčki bog bježanja, znaš kak se zove? Ne znam, Roki, kako? Ode on. Bože ti, ljudi, šta je s ovom budalom? A znaš kak se zove njegov brat? Kako? Ode i on. Ojevem te život. Impe, kad ne pogide! Šta je ovo, Impe? Jel skačeš potom? Ma moraš skakat, vidiš to žuto, ne smiješ dotaknuti. Koji je žuto? O, vidi majke. Oj, dobar si, živ si, mrtav si, dobro je, odlično. Imal checkpointa, konjino. Nema, brat, kakav checkpointa? Oj, ne seri, pa još pogin to ovde. Health ti se refila, to je najbitnije. O, ovo je teško. O, jedno me sam udarilo. O, mene je tript me udarilo. O, Impe, moram sačka da malo dozim sebi, a ljudi moji prenapite. Ne, one, ovdje ne vidim baš žuto sve, vidiš. Pa ne vidim ni ja, čovječe, baš je nekako bljutavo. Jedva čekam da dođemo na narančastu boju, tamo kada već malo bolje vidim. Ajmo mi, šonadne. Pa šti ovo, šone? Polako, šuti. Šuti. Ajde sad. O, Impe, šta je ovo? Koliko dobro nisam sluča. Šta ti je to? O, Impe, pa imam i ja tu. Šta je, šut, šone, gledaj ovo. Šone, level 3. Kaže, medium, hard, minus 15 killing blocks. Molim, ništa ga razumio nisam, ali ne ništa ja skonto nisam, ja sam budala ljudi moj. Uglavnom moram, ja sad ne smijem, ja Impe još kri. Halo, kako skačeš ti? Oj, poginit ćeš budalo, pola helta ti fali. Pa znam, falo mi imanje budalo, znaš koliko sam bio low. Ukoliko umrijem, valjam se vrat dole, pa ne bi ne. Teoretske šanse da bi ja ubao preskaku. Kako ovo, brate? Ne ser da tako ubio. Moj Impe, ja ću poginba. Evo ga. Ma to je legendo, ma to je legendo, Impe svaka čast, konjino, jedna najjača. Dobro, lagano. Kako skočio kroz ovu Impe? Pa nisam kroz to, nego sa strane. E, budalo, pa mogao si kroz ovu. Kako tam ubija me to, tu svjetli nešto, svjetli, a ja. Oj, lov sam, smir se. No ti smo dao, ti smo tačali. Sad tu, malo rizika, ali nema veze, idemo. Kako Impe tu skačeš? E je, pa zar me za svašta moraš pitat, šone, zar se toliko smota, ne mogu te pisat. Ne znam, aaa. Ček. Može li to? Kako skočio? Pa, malo tamo, e tako, to je to, bravo, idemo. Op, dobra, uspio, polako. Nemo, šone, mrtvi smo, ne jel da spasim. Impe, što je najgore, bojim se da ne padnem na nekoj gluposti, ajde ovo manje više. Pazi, ovdje gore, te može u glavu udarit. Vidiš ti to, jel ti vidiš ovo kako su on napravili glup? Opa, dobro. Ovo je teško. Opa. O, Impe, polako. Ne. Ali dobro, pun sam. Ne, umirim. O, Impe, lov sam, ne smijem se pomjer. O, ljudi, moj level 3 je ovakav. Gotovo, ja ginem. Bolje ti sačekaj. Čekam ja i to ću čekat ako treba 20 minuta ja da poginem i da idem skroz dole. Ne, ja sam budala, ali toliko nisam. Impe. Ovaj crveni level je nešto jako opasno. Pa čini se i meni, ako je žuti ovakav bio, tašti, ne, žuti je dole, ovo je narančasti, jel? Ovo je narančasti, ja, narančasti, žuti smo prešli, ja. Ja, žuti smo prešli. E, sad crveni pa plavi je već kontaktač. Šta misliš da ja idem na rizik da ja skači?
Pa sačkaj, možda ako... još malo. A. Hajde polako, nemoj brzo. Lajkujte jednom... video, braću. Jednom. Bravo. Aj, joj, nije bravo, nemoj, ne povjeraj. Nije bravo, nem čim. Zar se toliko smotan? Nisam smotan, pa, nemoj ne, teško, zajebano. Nije, ja, mene nije nigdje udarilo. Nigdje pa ne znam, udarilo. Ti srećan čovjek, a? No, nisam sretan, nego sam profesionalac. Ja, ja. Ajde, sačkaj, koliko malo, sam sačkaj još malo pa skoči. Znači, ajmo, ja ću reći. Tri, četiri skoka još ima. Četiri, ajde skoči sad. Nemoj, molim te. Ajde. Ali skoči lijepo, o, bravo. Ajmo, perfektno. Fit. Ajmo, ajmo, hop, cup, ne. Dem sad rez da sam dole skroz. Yes. O, ljudi moj, ende. Padine. Evo me, ajde, ajde, polako, do, samo došao polako. Sam ponovo do ovdje, sam polako, opa, dobar. Dobro, legendo, ajde sad skači, sad ako opet pogneš, šuti. Unapću te, slova na jedan, ajmo, možeš ti tu, jedan, ajmo, dva, ne, gotovo, jo, ende, gotovo, mrtav sam ja. Ali ti direktno, brate, ja tebe gledam, ti direktno skočiš na to, daj malo naprijed, ništa se ne brine, sačka, pa evo, sačka. Evo, šuti, aj, evo, ovo će biti rizično, poginim. Yes. Sačka, najbolje je ovdje se... da ja čekam, jedno 20 minuta. Nek se napuni do kraja i do onda kraja lijepo skoči. Do kraja i onda skačemo, ljudi moji šta je tu? Trebaš da skočiš, skoči između i nemoj na to da skočiš. Pa nemoj, ja se između. Trudim burazer, evo, je spreman. Ajde, sad. Dobar. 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 O, bože, ajde, pić, skočio sam te, kočiš u zraku i to tebe zezam. Šuti, kočim u zraku, ako te zakočim nogom u glavu. Ja, što je prelagano, brate. O, sad ćeš ti opet zeznu. Aj, opet sam zeznu, što je najgori. Znao sam. E, a sad ovdje lagani. E, ovdje paz, ovdje te crva, ne vidi se kako. Dobro, šut, šut, preskočio sam nekako. Znaš šta bi predložio, gledaj na stranu i onda bukvalno drži, a i skači. Na stranu, jel, ako te udari nogom u glavu na stranu, šut, evo me prelazi. Šta je ovo, šta je ovo, kakve su ovo zavrzlamce? Oj, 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 dobro. Impe! Obojica smo poginuli. Jel ti mene zajebao? Slušaj me ovako, Šone, imam ideje. Dođi kak? Ovamo. Dođi ovamo, idemo na ovaj teži način. Na teži, kao bi normalno, ne možemo ovaj najlakši način. Idemo, idemo ovamo, zato što ovo definitivno nije za nas, brate moj. Evo, pa ovdje ćemo da testiramo. Jesi siguran da je šta drugačije? Teži, ja. Pa mislim da je, halo, ne, teoretski šalim se, šans. Šalim se, ovo ti je lakše, brate, zato sam te i doveo ovdje da možemo odabrati, ako ne ide nam teže, onda odemo lopšno na šta lakše. Ja, meni se čini da je sve isto. Nije ba isto, kako može biti isto, vidi. A nije, bogam nije isto, A, jest, Ipe, bolje ja svi vratimo na teži. Neka, neka, ajde, ajde, sam ti skači, sam ti skači. Ja, skačem ko kengur, skačem, ljudi moji, znači, evo ga, zavrzlam se, dobro, ovo nije teško. Hop, cup, hop, cup, poskočit ću, opa, cupa, piči, bango, šta, ha, to. Jebote, bango, oj, Jeste opet. Nisam, šut, dobro je. Impe, česti, idi još ti. Aj, bote, ba, ja šta? Kad ne rekao bangoš, ovaj te, ja. Op. Dobar si, dobar si, dobar sam ja. Koji je ovo level? Op. Aj, sad će žuti, brat. Op, šuti, evo te žuti, dobar. Pa Impe, ja još me nije, još health nisam izgubio ovdje. Nisam ni ja, brate, ovo je prelagana, ne ovo znam je šta je. Ovo je stvarno, evo ovdje ko padne, svaka mu čast, ovo je halo. Za tebe, Šone, jel de? Moraš majmune jedan, šta za mene? Opa. Pa vidim, onaj nije znao da pređeš. Pa vidiš, pa to od kaba, dobro, jebi ga malo, ne znam šta bi ti rekao. Ovaj mi je ko, ne znam, da li je lakši, jest lakši, sigurno. O, ovdje ti je brzina, speed nešto ide. Šuti, evo te, speed i brzina. Piše yellow speed, šut, evo me iza tebe, tu sam. Op, au, evo ja sve vrijeme držim V i skačem. I ja isto. Šta ne voliš? Op, ej, jao. Ti futbal. Aj ti prvi. Aj ovo što ne, jel se bira? Ne znam da li se bira, ako se bira ne valja. Ovdje, ovdje. Aha, kako znaš? Pa, neću to, ako to kaže morat ću te ubiti. Ako to kažeš morat ćeš me ubiti. Ja. Dobro, hvala ti da Bog da se usru dva puta, ajmo tu, pa tu. Možeš da Bog da se ti ukenio, ovaj, i ja, i tu. Pa tu, evo mu ne volim. Jao, pa ja, pa Impe ništa ovaj nije lakši od onog, ja tebi da kažem. Ovo je već zeznuto. O, zotom ide, u 16 ide. Nigdje me još nije udarilo, šuti. Impe! Šta je? Pa jel udara ovo uopšte? Udara šta, nego ne diraj, bolje ti je ne diraj. Nijem sad ništa helta skillno, a mislim da sam diru. Ne znam, nemoj ti misli, bolje da ti ne misliš, jer ti kad misliš, men zalago malo bilo. Oj, vidi, ti s men zalago i to dobro. Šuti, ja ga uže konat, kad ne propado nek, ajde, ne smijemo bojica, ne smijemo mi obojica što ne izgleda, teški smo. Pogotovo ti, šta je ovo, brate moj. Baš govno jedno u stranu. Opa. Šta je ovo? Aj, Impe, ne seri.
Ne, sad treba. Au, znam. Sa strane. Znam. Stani, znam, pa ti uz ovu, pa lako je tako skaka. Juj, šuti. Snašao se. Oj! Svojim oj, kad ne upade im. Dalje. Lažiš. Oj, dobar. O, ovdje moraš imati ovo veliko šone. Bogat. Eto, probaj bez tog velikog. Što? Pa probaj, ma da te opali, znaš kako te stoja. Stani, da ja ovo još prijeđim, burazer. O, ljudi moji. Opa, dobar. Oj, pa mora se upravsti. To, skoč! Oj, tako sam je za ovog napravljen. Opa! A, e, ova mi se sviđa, brate. Opa, ova dobar, mi je baš... dobar, e, ovo je za nas. I ja. Definitivno. I ja, dobar. Šta je ovo, Bajimp? Samo lagano, samo lagano. Deblji zidovi, jel? I, izgleda, ne znam. Au. Jesu malo deblji, jesu, jesu. Au. Aj, skoči. O, au. Šut, ja, brešu, evo ovdje. O, aaa! Dobre, tu se. Jesu. Ja ne mogu da, ti s najsmotanijim čovjek. Oj. Pa kak ljudi smao konju jedan? Nemoj me pitat ništa majmune jedan. A... ljudi moji, ja mislim da ovo nije izvodljivo, ali nikako zna... Impe! Šta, pa nije izvodljivo, vidiš ja pao konjino jedna majmuna. Kako ti pao budalo jedna? Šut, ništa me ne pita, ja gledam dole gdje si ti i okliznu se. Znači, burazer, mi možemo ovako skakat do sutra, ljudi moji. Ja imam jedan advice za vas, znači, a to je da sad skočim dole ovako. Zašto sam skočio? Zato što smo ovdje sad da stanimo sa ovim videom. Vi, ukoliko ste uživali, like, share, subscribe, posjetite ovog ovdje majmuna i to je to. Veliki, veliki pozdrav, šanta, vidimo se, čujemo sutra. To jeste danas na live u 6 sati gdje ćemo možda baš ovo da prelazimo na live-u. Boj!